Nije tajna da živimo u doba u kojem vladaju informacione tehnologije. Kompjuteri su ušli u gotovo svaku sferu života, a bez upotrebe pametnog telefona i interneta postalo je nezamislivo uspešno bavljanje bilo kojim poslom. Zbog toga i nije iznenađenje što su danas na tržištu rada IT stručnjaci najtraženija roba i što su njihove mesečne plate u nekim slučajevima i po nekoliko desetina puta više od prosečne zarade u našoj zemlji. Ali ipak jeste ogromno iznenađenje kada jedan mladi IT stručnjak odbije bogatu ponudu iz Nemačke samo kako bi ostao na svojoj dedovini i bavio se poljoprivredom. Ovde vidim najveću računicu, bukvalno sam sam svoj gazda. Gde god bio, recimo, morao bi da radim za drugoga, morao bi da mu zaradim, recimo, ako bi mi bila plata 2000 evra, ja bi morao da mu zaradim 10.000 evra da bi on imao račun da me drži kao svog radnika. Ja sam pre godinu dana imao ponudu za Nemačku, dobio sam stalni posao, bio tamo, plata bila negde oko 6.000 evra. Ja sam to odbio i vratio se na svoju pradedovinu, bukvalno. Mi se većinom bavimo proizvodnjom konzumnog krompira. Semenski krompir koji proizvedemo, većinom ga mi koristimo za dalju setvu i za dalju obradu. A što ostane nekih otprilike 7% od ukupne proizvodnje je ostalo seme koje ide u prodaju okolnim ljudima ili tako, prijateljima i tako. Koštunići su poznati kao mesto generala i krompira. Zašto su ljudi iz ovog kraja uspešni u vojevanju, ne znamo. Ali saznali smo zašto je ovaj kraj idealan za proizvodnju krompira. Zato što krompir ovde najbolje uspeva i najbolje se isplati on u ovome kraju. Pogoduje mu klima, struktura zemljišta. Za krompir svaki faktor bitan. Naprimjer, bitno je da li je tretirano stajskim džubretom, koliko se koristi veštačkog džubriva, kada je zaorano, kada je izvađeno, koja sejalica se koristi, koji pesticid, koja je sorta krompira, koja je bukvalno reprodukcija semena. Sve je jako bitno da bi uticalo na rod i na klasu bukvalno samog konzumnog krompira. Prosečan rod bude negde oko 4,5 vagona ili ti 45 tona po hektaru. Ima recimo rekorda gde smo imali negde oko 6,5 vagona po hektaru, ali to je njive koje su bile navodnjavane. Pošto ovaj kraj nije baš bogat vodom, ne navodnjavaju se sve parcele, već pojedine koje su bliže našoj brani koju mi imamo. Iznad prosečni prinosi potvrđuju premisu da je ovaj kraj krompiraški. Ova godina takođe obećava da će moći da se svrsta u rekordne, pošto su kiše prethodnih nedelja izuzetno pogodovale posađenom krompiru. Ali povrtare iz ovog kraja ipak glava od viška zaboli, jer je najveći problem pronaći tržište za robu. Jer, recimo, Srbija ima dovoljnu količinu skoro krompira za sebe, a oni uvoze krompir iz Holandije, Belorusije, Ukrajine, odakle već, iz raznih zemalja, a dok ostali ovde poljoprivrednici, seljaci, bukvalno bacaju svoju robu. Ove godine je bila, recimo, problem da nije bilo korone, skoro 60% proizvoda bi ljudi ovde bacili. Nadmorska visina, klimat i zemljište na obroncima suvobora, gde se nalaze koštunići, pogoduje i pojedinim voćnim vrstama, pogotovo malini, pa je Ljubinko odlučio da proširi delatnost i posadi 50 ari. Probao je sa mikerom, ali mu se nije svideo kao vilamet, te se danas oslanja samo na ovu sortu. Na prvi pogled vidi se da je zasad u izuzetnoj kondiciji. Kadrovi koje smo zabeležili našim dronom najbolje opisuju kakav je proizvođač ovaj mladi poljoprivrednik. Pa mi na ovih nekih otprilike 50 ari bude negde oko 6,5-7 tona malina. Tako negde. Kada je idealna godina? Ove godine malini ne odgovara jer je zakačila dva snega sa jakim mrazom. Za vreme listanja i bujanja vegetacije zelene mase i malo je omelo i ostale su malo plodne grane, manje i jednostavno utiče na rod. I na, ne znam na kvalitet, ali na rod će uticati baš. Nije iznenađenje da je najveći problem u proizvodnji otkupna cena, ali i za to je ovaj poljoprivrednik našao rešenje. Cena generalno maline ispod 200 dinara nema neku baš veliku računicu. Zahteva ona puno rada što stiže fizičkog rada, mnogo malo mašinskog. Malina generalno nema neki veliki ulog kao krompir, ali kod maline, na primjer, najbolja je kada dobijamo gotov proizvod, a ne samo otkup kao što. Ja za sada dajem na otkup, ali planiram za nekih par godina, dve, tri, da vršimo preradu u sok ili džemove, šta već bude moglo, šta se već bude više tražilo.
Ako neko i dalje sumnja da je ovaj mladić načinio pravu odluku time što je ostao u Srbiji, budite sigurni da jeste. Zarada mu je manje više ista, ali slobodnog vremena ima daleko više. Na primjer, kad pričamo o krompiru, generalno gledamo na ulog. Obično ide po hektaru negde oko 2.500 eura po hektaru. A što se tiče rada na nekih 8 hektara površine što mi radimo ili ti nekih 30-32-3 tone krompira koliko mi vagona koliko mi proizvedemo godišnje, treba negde oko 3,5 meseca u krompiru. A što se tiče maline, negde oko mesec i po dana sa rezidbom, sa vezivanjem maline, berbom i tako dalje, pripremom za iduću godinu. Kad bi sabrali celokupnu godišnji rad, negde bi bilo oko 7 meseci godišnje kada bi gledali sa stok, proizvodnjom mleka stokom, a ostali deo bukvalno ide kao uživanje, kao odmor, da. Ljubinko na kraju ističe da nema velike planove. Danas je gotovo i nemoguće praviti dugoročne planove, ali je siguran da iz svojih koštunića neće otići. Nadamo se da će njegovim stopama krenuti još mnogo mladih iz ovih, ali i drugih ruralnih krajeva naše zemlje.